Dobrodošli nazad u Kuvanje bez recepta. Dobrodošli nazad, ovo je Kuvanje bez recepta. Ja sam Pio Augusta, to je sigurno. A vi ste... Ne znam kako mi ide uvod. Kako ste? Danas pravimo pizza mac and cheese. Tako da uopšte nećemo mnogo da pričamo, nego ćemo samo počnemo da pravimo, zato što pizza mac and cheese ne može da čekam. Uglavnom, za pizza mac and cheese potreban ti je tiganj, prelepi rozi, kuvane makarone, razmerene, jeli, jer svi držite kukićino i kuvate makarone unapred i razmeravate ih. Šalim se, ako nemaš razmerene makarone, još što me boli se. Skuvaj rezance, brate, znaš da skuvaš rezance, posoliš dobro u vodu i to je to, skuvaš kako piše na kesi. Drugo što ti, treće što ti je potrebno, ne znam ja više, je pizza sos ili ketchup ili onako pelat. Ako ste mnogo fancy, imate pelat. Ako ne, onda imate ketchup, ako ne, onda ako ste kao ja, pola fancy, pola džubre, onda imate nešto između što smo smućkali sami. Takođe, najbitniji deo je sir. Ovo je izrendan sir za mac and cheese, trenutno trapez, cheddar, gouda, provolone i još jedan sir koji je, nisam sigurna koji. I najbitniji deo, mislim nije najbitniji, najbitniji deo je sir. Malo mjasa, što znam da nije baš često na mom kanalu, ali kada ima mesa, to je ili slanina ili kulen. Najslušajnije mjesto na svijetu. Ove, ili kako gameri zovu, pepperoni, whatever. Sada ćemo sve to da spojimo u jedno. I da, prodavat će se ovu kukićinu sljedeće nedelje sigurno, od ponedjeljka. A možda i uđe u stalnu postavu, vidjet ćemo kako vam se dopadne. Idemo sada over to the stove. Svi koji gledaju Rozanu Pansino, ne postavi like. Pavlaku za kuvanje. Tu nam je standard mac and cheese, soli, začinska smeša za ranch, tako inače i počinjemo mac and cheese, a sada making it pizza bitch. Prospamo sve makarone unutra. Mi prvo stavimo ove makarone u pavuku da se ugreju, zato što mi skuvamo makarone i onda ih premerimo u kao kese za svaku porciju i onda stavimo u frižider, jeli, da ne propadnu. I onda nam je potrebno da se ugreju, a pošto ćete vi verovatno kuvati rezance od početka, ove, možete taj deo da preskočite i samo prvo pavlaku i sir i onda zajedno to rezance i onda ćemo dalje da vidimo što ide dalje, koji je sledeći magični korak. Bukvalno svaki put moraju dve da ispadnu, to je jedno pravilo u kukićinovo. I učit ćemo gdje. E, presuli smo ga u savršenu posudu. Ti ćeš da ga prespeš u nešto što može da ide u rinu. Stavimo onda ovako ketchup od gore. Jer i dalje nismo gotovi. Sad moramo još od gore da napravimo pizzu. Upravo sam shvatila da sam jako zaboravila da ispržim ovaj kulen u tu picu. Zapravo ide prvo, znači, kulen i onda pavlaka i kečep i sve, ali kao isetkan. I on sad od gore ide za dekoraciju. Vi zamislite kao da smo to uradili. Ali svakako ne mora da ide kulen, to sam htjela da kažem, ja sam shvatila da ne mora da ide kulen za vegetarijance. Možemo ove samo ovako da napravimo, znači cheese pizza margarita, a pepperoni slices ćemo da stavimo za nas koji žderemo svega. Da, jeli, znači sad neće biti samo ovih 5-6 prca od gore, nego će biti svuda kulen. Obećavam da neću zaboraviti kad ne bude 11 uveče, pola 11 i nakon cijelog radnog dana. I kad bude za vas, a ne samo za mene. I moje late night loše običaje. Biće fantastično, verujte mi. Perfect bitch. Koliko dobro izgledam. Njem, njem. Ono bi mogla ovako sada da pojedem. I sada ćemo da stavimo u rirnu. Ovaj put ne na 175, nego na maksimum, to je 250 stepeni. Dok peperoni onako malo ne puste sok i sir dok se ne otopi.
to je to. Nećemo da ga probamo. Pizza mac and cheese. Čovek bi pomislio da je to bespotrebno. Jer imaš pizzu koja je fantastična, imaš mac and cheese koji je fantastičan. To su ovako dva jaka jela koja su sama po sebi fantastična, gore sabijaju, na vrhu su. Zašto bi ih sad spajao? I zar ih to neće pokvariti? Zašto spajaš stvari koje su toliko različite i same po sebi dovoljne? Nekad sam ja tako mislila, ok? Da i u hrani i u životu generalno, kao i uvek u ovoj emisiji, prosto postoji jedan sastojak koji vodi, koji je glavni, koji je toliko jak, toliko izražen, toliko taj sastojak, da ostali sastojci oko njega treba samo da mu daju akcenat, da ga samo uzvišavaju, da ne možeš da mešaš crnu čokoladu i kikiriki puter koji su toliko jaki sastojci, ali onda probaš Reese's i u fazonu si kao pfff. A nije kao samo, a evo vanila ovde i onda nešto jako da je da ukus. A ta vanila će samo tu tako da bude, da kao malo tu, znaš, ti pomogne da osetiš ove druge ukuse. I da treba samo da se stavi malo soli u slatke sastojke i to je to, nešto da ne da se stavlja sad kikiriki puter koji je toliko slan i toliko jak i sve i ne možeš da stavljaš, ne znam, slane perece i da umačeš pomfrit u sladoled. I svi ti ostali primjeri dobre prakse kada se dva različita sastojka savršeno sklope. Doduše, pomfrit i sladoled vanila su dosta slabi sa ukusom, ali su podjednako slabi i skroz različiti, a zajedno funkcionišu. Obrnuto od toga su pizza i mac and cheese, koji su jako jaki, a zajedno prave magiju. Tako i ti treba da budeš, znači ne treba jedna osoba, mislim može, okej, okay, znači, svaka veza je drugačija, svaka veza je drugačija, okej, okay? Veze sigurno će da funkcionišu ukoliko ima jedna dominantna osoba i jedna, neću da kažem submisivna osoba, ali kao manje dominantna osoba. U svakom slučaju uvijek neko vodi, neko bira šta ćemo jesti večeras i obično ta osoba koja je dominantnija utiče na ovu drugu osobu i onda i ta druga osoba krene malo da se menja malo tu i oni savršeno funkcionišu i oni stvore jednu vezu koja je do jaja, samo što je malo procentualno više za ovu osobu. I zato ima dosta primjera gde momci ili devojke počnu da slušaju istu muziku koju im partner sluša i da gledaju filme koje im partner gleda i da generalno se mrđuju u jednu osobu. To je sigurno i provereno dobro. Ono što... Opa. Ostavit ćemo ga malo da se ohladi. Ono protiv čega su me svi savjetovali u životu generalno i vidim da je generalni konsenzus da dve jake ličnosti ne mogu da funkcionišu. Jer će se kao stalno sudarati ko je glavni, čija reč je bitnija, generalno, čiji stav će da se prihvati, zato što su dve jake ličnosti navikle da se ostali kao sufozno, pa da, okej, to da. Šta god ti kažeš i slični momenti. A dve jake ličnosti će da se... Ne, ja, ne, ovo što ja kažem je bolje, ne, ovo što ja kažem je bolje. I sa tako nekim sitnicama, tipa šta ćemo da jedemo večeras, i sa bitnijim stvarima. Takođe, bude i problema sa muzikom, ni jedne dve osobe ne slušaju uvek istu muziku i ne gledaju iste filmove i ne gledaju, ne voli iste stvari, prosto ne postoje dve identične osobe, a dominantne osobe su navikle da onda taj njihov partner postane kao, ali to sličan meni i to tako se gleda, šta se meni gleda, se to njemu sviđa. Mislim, sviđa se meni, sviđa se njemu, to ja. Kada su dve osobe koje kidaju, malo je drugačije, malo je čudnije, dosta ljudi je protiv toga, okej, okay, znači dosta ljudi će reći pizza mac and cheese, šta? Daj mi ili pizzu ili mac and cheese, nema smarš. Ali, verujte mi, ako pokušate da se nećete pokajati, jer tako treba da budu veze, znači da ti kidaš, da tvoj partner kida, da kad ste zajedno, kidate zajedno, da se ne pretvarate u svog partnera, da ne popuštate, da ne postajete polako ta druga osoba. Ok, uvek voliti stvari i saznavati nove stvari o sebi i rasti kao osoba, svakako.
ali ne da izgubite sebe u tom procesu. Znači, treba uvek pizza da sabija i da bude pizza u svakom momentu, da može da bude do jaja pizza. Ovo će ispasti jako pogrešno, sam koristila ovu reč, ali ne budite bezobrazni. Mac and cheese, isto tako, znači je uvek, kad god ti želiš mac and cheese je sam po sebi, a kad ih spojiš, oni su fantastični, nešto što nikad do sad nisi ni probao, ni video, i do jaja su. Znači da ste do jaja sami, a zajedno, da ljudi ne mogu da veruju što se dešava. Nadam se da ste razumeli ovo moje blebetanje u 11. ujutru, uveče. I da treba da se složimo, da nema tu ko je gazda u vezi, nego da ste oboje gazde i u vezi i van veze, da ne žrtvujete ni deo sebe zarad nekog drugog. Ukoliko to nije nešto što vi jako želite. Mislim, postoje ekstremno submisivne osobe koje bi samo da ništa ne odlučuju. Ali ako niste vaga u horoskopu, i to je to. Budite pizza, mac and cheese. Nemojte da budete šta je jako dosadno. Sad misli slada od vanile i plazmu. Šta si jeo, niš nisi jeo. Euro krem i plazma funkcioniš. Euro krem je jak, plazma je blaga, euro krem i plazma mleko još bolje. Plazma mleko su ti malo te osveži kao ništa. To sigurno funkcioniš. Ali probajte, znači, kikiriki puter i čokolada. Ovo ne znači da svaki jaki ukus je funkcioniš zajedno, okej. Većina jakih ukusa ne može da funkcioniš zajedno. Ali to ne znači da jaki ukusi ne mogu da funkcionišu jedni sa drugim. Budite Jay-Z, Beyoncé, ne Britney, onaj njen backup dancer. Ja imam nove opekotine na ruci, ali je ovo mnogo bolje. Hvala što svi brinete o mojim rukama od prethodnog videa. Dobila sam 500.000 poruka i jedno 50 predloga za kreme. Probavam ih redom i sve su dobre. Hvala. Sad ćemo da probamo. Jesus Christ. Ja mi spadneš još, molim te. Koliko je prelepo. Bam, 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 bam. Pepperoni bite. Ja toga. Pizza, mac and cheese. Curi mi na sve strane. Kako je dobro, nisam ni pravi zalog da uzmem. Ja vama ne mogu da opišem koliko je ovo dobro. Kao da jedeš pizzu i mac and cheese u isto vrijeme. Toliko je easy to make. I ove porcijetina je ogromna. I ove... Pravit ćemo ih vjerovatno stalno u ovima za dostavu. Tako da ako vam ostane, samo stavimo ovaj lipi poklopac od te posudice. Možete nositi kući i da podgrejete u rerni. A za moje mačiće, drage koje nisu u Novom Sadu, sada znate kako ih da napravite i vi. Začine koje ja koristim su puno belog luka i ostali nisu bitni. I to je to, mačići. Nadam se da ste mnogo naučili. I kao i uvijek, ostanite debeli, volite se, čuvajte se i to je to. Vidimo se sledeće nedelje u 9:30, jer sam odlučila da kačem videe nedeljom u 9:30. Zašto? Zato što mi jako slatko zvuči nedeljom u 9:30. Zvuči kao da se nešto jako zanimljivo dešava, a zapravo samo sam ja okačila novi video. Idem da žderem ovaj pizza mac and cheese, oh my god. I od sutra možete i vi da ga žderete ovde, a od danas možete i vi da ga pravite. Čujte se, Rene. Ćao!